Za praznik rada 1. i 2. maja primenjivaće se nedeljni red vožnje na svim linijama javnog prevoza u Nišu, saopštila je Direkcija za javni prevoz grada Niša. U ponedeljak i utorak će parking u Nišu biti besplatan, a u isto vreme neće raditi ni korisnički servis na adresi Orlovića Pavla 24. Javno preduzeće Pošta Srbije saopštilo je da će 2. maja dežurati dve pošte u Nišu, glavna na adresi Vožda Karađorđa 13 i ulici Dimitrija Tucovića 26. Baš na sam dan praznika pošta u Nišu neće raditi. U Domu zdravlja radit će službe za zdravstvenu zaštitu odraslih i dece od 7 do 20 sati. Infuzioni punkt u zdravstvenoj stanici Čair uz dežurstvo lekara od 7 do 20 sati takođe. Služba kućnog lečenja, medicinske nege i palijativnog zbrinjavanja, punkt u Rajićevoj ulici od 7.30 do 14.30 i sestre na terenu od 7 do 20 sati. 1. i 2. maja apoteka Ćele Kula kod Narodnog pozorišta dežuraće 24 sata, a apoteka Čegar radiće do 15 sati.